Wow, Milena, evo vidimo se bukvalno posle finala. Videli smo se na žurki, nešto kratko, tu nisam hteo da te mnogo cimam, video sam da si vesela, sve ovo ono, sad već možeš da sumiraš utiske, evo posle koliko, 2 nedelje skoro posle finala. Iskreno da ti kažem, ni ne znam koliko, samo mogu da ti kažem da sam svi komentarišu zašto me nema. Pravo ti kažem, ja nisam klasični zadrugar, valjda su očekivali da iskačem iz frižidera kao nekada. Da. Meni je prijao mir. Znaš šta, mene je smrt majke tek sad sačekala i sustigla i taj ulazak u kuću mi je bio jeziv. Nekako mi je trebalo vremena da se saberem vezano za to i pravo ti kažem... Kako se boriš s tim, evo to moram da te pitam? Mnogo teško. Borila sam se ja i tamo, jako sam ja to držala za sebe, međutim klasičan prelom je bio kad sam stigla kući, jer ja živim u njenoj kući. Ali sad guram sa decom, divno mi je, družim se malo sa njima. Naterala sam ih da daju otkaz jer su radili obojica, da provedu bar mesec dana s mamom, da. Wow, svi će zajedno negde na odmah? Ne, naravno, oni ne žele sa mnom nigde i ovo im je, trenutno imaju talačku krizu, oni su moji talci. Da li si ispratila, to moram da te pitam, Ana je postala baba? Nisam. Pa znaš kako, mislim da je vreme da stavim tačku na tu priču životnu, dosta je nje bilo što bi ona rekla, dala sam joj dovoljno medijskog prostora. Tako. Kažeš, sumirala si utiske, boriš se sa tim gubitkom, neću mnogo te pitam o tome, to je stvarno teško i znam ranije koliko je to tebi mama značila i kada si držala live-ove i koliko je to sve prvo da skuvaš njoj pa da sve bude drugo po redu. Pa jeste, ona je bila jedna sposobna, vredna žena, aktivna. Znaš, ako sam ja baba, ona je bila čukum baba, žena koja... Jesam, skroz jesam. Pa znaš šta, ovaj temperament, s tim što je ona mnogo pristojna, ali nije imala ni priliku nikada da psuje i da se vređa kao što sam ja negde morala. Tako da, to sam preuzela od tate, tako da sve najluđe od roditelja ja sam uzela, moja su deca fina da ne veruješ. Tako da, to je to. Videli smo Sinove prvi put, odnosno jedno koji se eksponirao. Da li su već počeli da ga spopadaju starlete i ove neke reality devojke? Nisu, oni su, da ti kažem, onako mirni momci, ne vole medije, ne vole javnost. Mene je zaista stariji sin prijatno iznenadio, mlađi je u tom trenutku bio na moru, nisam uopšte očekivala, iskreno baš su me kupili, ali onda mi je i sam rekao, znamo koliko bi ti značilo da baba može to da gleda, tako da su oni se dogovorili, on se pojavio i bio čak i na žurci velikog šefa, vidi iskreno, bez ikakvog nagovaranja, super se proveo i naš komentar njihov je bez obzira na sve ludorije, zaista ih nisam obrukala, ni njih, ni bivšeg partnera, ni nikoga, ni sebe na kraju dana, tako da svi su, mogu ti reći, srećni, a ja kad vratim film, iskreno ponosna sam da sam uopšte izgurala da budem tu 10 meseci. Osvežila si se, moram da priznam, sve je tu negde na mestu. Kada sam te video prvi dan posle, to sam baš, nisam ti to rekao, izgledala si mi onako vrlo umorno, nekako kao da ti je falilo odmora, sna. Sad te vidim vrlo svežu i nekako, ja bih ti dao sada jedno 10 godina manje. Hvala ti. Znaš šta, interesantno je da kad me ljudi sretnu na ulici, gde god, po radnjama, trafikama, si kao, bre, kumo, ti izgledaš mnogo mlađe uživo, nemam pojma da li je to tako ili ne, ja sam se naspavala, brzo sam se vratila u neki normalan režim rada, osim kad su interesantni učesnici u Narod pita, onda pratim, po celu noć, tako da u principu, znaš šta, naspavala sam se, odmorila sam se, nema negativnog vajba, to je vrlo važno. Tako da se osjećam, baš je bila neka slika, pa su komentarisali kao evo je baba se dotegla, zategla, veruj mi da nisam, evo ide ljudi, znači nema botoksa, nema ništa, ali sad je ovo Tina Turner, 80. vesele, ali pravo da ti kažem, sad će da me sređuju, tako da baš sam onako opuštena, kao što izgledam casual, tako si osjećam. Si ispratila dešavanja od svojih bivših, nešto možda jesi, nešto nisi večera si sa Ivanom, kakva će tenzija biti u studiju? To da ti kažem, ta seljačina mene me interesa, znaš, manje više ako misli da mrsomudi, ja sam ready to fly, baš sam onako orna, sveža, ako bude normalan biće, čujem da je sa Bojanom Lilihipom Krezavim nešto, poslali su mi ljudi, pričao na TikToku, donosi neke dokaze, valjda o meni, da vidi, toliko mi treba dokaze, ja se brinem se da me ne sačeka Pentagon ili FBI na Pinku. Šta ćemo s njegovom izabranicom, evo i ona je
Ipak na kraju ispade da to nije bila igranka, ipak ispade na kraju da su oni razdvojili, da je ona negde ogradila se od njega, kako na to gledaš? Znaš kako... Su ipak mislili da je njihov neki dogovor, a u stvari zapravo... Ja sam iskreno, ti kažem, komentarisala da postoji neka osnovana sumnja, to se sve nekako kasno desilo. Međutim, vidim da je Lilihip gospođa kreten, znači dva gora od dva najgora kretena. Znaš, obično poznaš neki par pa ti odvratan ona ili on. Ovako da su oboje dva totalna idiota, to skoro nisam videla takav spoj, zato mi je žao što se razišli, sumnjam da će naći takve partnere baš ponovo, a ona mi je takođe ogavna, vidim pljuje me, onda dođe u narod, pita, nešto komentariše, ona je piraca, tamiša, mučenje ljudi, ako bi da se svađaju, ja sam tu, ona, šta da kažem, ja sam je karakterisala kao ološ i odron, to ona jeste, to je potvrdila gospođa, ja zovem Jeca Mardelja. Čak je Darko Tanasivić pomislio Marbelja, međutim ne, ona je Mardelja, pošto je završila na podu u Prdekani, tako da onako fuj, bljak, znaš, pih. Da. Je li ti drago da si negde sada već daleko od likova koje tako posmatraš? Ej, da ti kažem, drago mi je zato što zaista nije lako živeti s kretenima, tamo te poistovećuju, svi smo egal, znaš, svako može da ti kaže šta god hoće, svako može da te karakteriše, možda lupa, možda vređa, možda preti, može šta hoće, već kad izađemo to baš i nije tako, ali da ti kažem, odmorila sam se ja od njih, međutim, žao mi je, znaš, taj sam kraj realitija, ja bi bila sam negde pripremljena da budem onako baš brutalna, međutim, eto šta me omelo, zna se, na neki način mi je žao što nisam bila u punom sjaju do samog kraja, ali bože moj. Da. Evo, koji je tvoj nastavak? Kažu Elitas 8 se priprema. Šta kažeš ti na to? Kako gledaš na to? Jel možemo tebe da očekujemo? Pa znaš kako da ti kažem, vidi, ja nekako totalno imam mišljenje da je uopšte nisam interesantna za ovaj projekt. Ja sam to već nekoliko puta rekla i onda su svi bili kao daj Milena, šta ćemo da gledamo. Žena obožavaju da te slušaju, muškarci vole da te slušaju. Da. Nekako si, što se kaže, gde god koji prst da ti pipne puno si znanja i to je ljudima interesantno, tvoj način govora, izražavanja. Pa znaš šta, da je to neka druga forma u smislu da nema tog, znaš, opcije vređanja, svašta bi ljudi još, mislim, mnogo interesantnije mogli da vide. Nisam bila loša, moram ti priznati, a što se tiče, vidi, zaista me svugde prepoznaju na svakom uglu, nisam čula loš komentar. Koji su benefiti toga što sam poznata? Pa da ti kažem, nema puno benefita, bar u ovom trenutku, znaš, to je nešto što sam ja potpuno previdela. Ja se sa svima slikam, sa svima ispričam, onda se oni šoknu što sam ja kao tako, znaš, spontana, to im se sviđa, meni je drago, vidi, nije ni nevažno, niti ružno da te neko prepozna pa ti kaže, kumo, ti si kraljica, zbog tebe sam gledala. Ostala je za uvijek kuma. Lepo je, da, ostala sam kuma i sad viš, znaš kad neko pozove Milena, ja nešto i ne reagujem. Poziv za osmicu nije stigao, ne znam da li će ga biti, ti znaš da si jedan od onih koji će zasigurno među prvima saznati, ako ne i prvi, tako da stvarno nije bilo poziva u ovom trenutku, iskreno ne mogu ni da mislim. Ako me prevare, jer su me prošli put uslovno rečeno prevarili, ne znam šta će biti. Da li si imala puno kazni, to me zanima? Honorari su legli polako i si zadovoljna? Ja sam jako zadovoljna, vidi, pitaju me puno puta i za plasman, i za sve. Ja sam jako zadovoljna, kazni je naravno bilo. Moram da kažem da jedna od kazni udarnih, to je bilo moje, da kažem kako su me prozivali, prijateljstvo od kog sam se ogradila, to je matora. To je jedna ozbiljna kazna, nismo mi ni u kakvom kontaktu, tako da ima nekoliko kazni, ali kad sve saberem, skroz sam zadovoljna, nema našto se žalimo, što se plasmana tiče, vidi, onolike priče, onolike životi, onolike drame, znači bilo je po meni logično, vidi, za moj pojam top da sam ušla u superfinale, tako da to je to. I mene zanima, evo za kraj, gde ćeš na odmor, da se spremaš polako, gde ćeš trošiti te parice, to su lepe pare, treba to potrošiti onako zbuštano. Znaš šta, sa drugaricama imam neki plan da klisnem, tebi ću reći im private, pošto svaki put me prevare, znaš ono kao tamo smo ilegala, bit će to Crna Gora, to je definitivno, iako sam bila totalni protivnik, jednu nedelju dana, pa onda malo neko inostranstvo, par dana koliko budem imala slobodnog vremena u odnosu na emisije koje se rade. Barcelona, Egipat. Pa bit će to Holandija, tamo imam prijateljicu dugogodišnju, tako da Holandiju obožavam, vodim i moju kumu,
nije lažna kuma nego Bravo. prava. Da, tako da eto, to je u planu. Odlično. Evo, hvala ti puno i gledamo. Hvala tebi. Ajde. Ćao.